U okviru kolekcije koju uređuje Goran Petrović, u Službenom glasniku je izašao neobičan kuvar. Pisac Miodrag Raičević je naručio, a potom je priredio recepte preko 120 srpskih pisaca, koji su svoje kulinarske veštine začinili književnim. Recepti su poređani po kuvarskom redu, od testa i predjela do slatkiša, a priče umetnute ili prateće su onaj neophodni začin bez koga kuvar, kod srpskog pisca, ne bi mogao da opravda svoje ime. Posao na toj knjizi je bio onako dosta naporan. Trajao je duže nego što sam mislio da će da traje, ali na kraju mislim da se isplatilo jer smo dobili jednu lepu, zanimljivu, hranljivu knjigu, čarobnu na kraju krajeva, jer u toj knjizi recepte su pisali srpski pisci i njih je, što je onako i mene i dan danas malo neverovatna činjenica da ih je 120 i oni su poslali svoje viđenje kuvanja, recepata. Znači, nisu u knjizi se ne nalaze samo recepti, nego i priče o kuvanju, o piću, o svemu onome što prati hranu i jedan sto, bilo da je kuhinjski ili kafanski. Svaki od tih recepata koji postoji u knjizi je pravi. Znači, po njemu može da se sprema hrana, s tim što su se pisci, a to je bila i neka moja ideja, potrudili da mnoge od tih recepata dopričaju. Tako da u svaki recept imate i po neku priču. Zavisi o kom su receptu pisali, da li je vezan za detinjstvo ili za neku kafanu u kojoj su to gustirali. Tako da ta priča uvek prati recept i ova knjiga je neobična i po tome što je i za čitanje, a i za praktičnu upotrebu. Mislim da su mnogi pisci onako došli do nekog ipak novog načina da napišu nešto drugačije, a što je ipak onako opšte mesto i što je opšte poznato, kao što su recepti i uopšte priče o kuvanju. Ali bilo je pisaca koji su pravili, ajde da kažem, u nekoj svojoj poetici recepte, recimo da, Vo u kupusu, Basarin. Pa Vlada Kopic je napisao onako kako on to radi u poeziji. Znači, napisao mi je pesmu o kuvanju, ali pesma koja je vrlo upotrebljiva i po kojoj možete da kuvate. Znači, to je pesma recept. A da li Basarin vo u kupusu može da se spremi? Tu ima samo jedan problem što se tiče vola u kupusu, što ga je teško propržiti na ulju malo. To je ono što mi je ostalo nejasno. Ali ga treba dosta tući. To je za jednog drugog vola, nije to za tog. Ono što je lepo u ovoj knjizi, što je interesantno je, naravno da su svi ti recepti stizali s raznih krajeva gde se govori srpski jezik i što je najlepše, neki od njih, ili dobar deo je pisao na dijalektu kraja iz koga potiče. Tako da su neki možda malo manje čitljivi u odnosu na ove ostale, ali samim tim imaju taj miris i ukus podneblja iz koga potiču i naravno jezika i tog šara jezičkog i podneblja iz koga potiču. Tako da ta knjiga ima i tu dimenziju da se može čitati onako kao jedan geografski jezički vokabular. Zapaža se da se zaista ljudi pomalo razlikuju u pristupu kulinarstvu. Neki su taj poziv shvatili zaista kao poziv da se vrate u neku svoju priču, veoma intimnu, gde će oslikati situaciju svog detinjstva, odnos prema hrani i tako dalje. I to naravno daje jednu vrlo intenzivnu i dobru boju. Ali nisu možda tako bili uverljivi kad su davali praktičnu stranu recepata koje su nam oživljavali tako fascinantno. I sad, ta podela jeste nešto što karakteriše ovu knjigu. Ne znate,
da li da uživate u tekstu koji je veoma literarno dobar, a s druge strane da možda tamo gde su veoma sažete priče uživate u samim receptima. Ostvariti jedan idealan spoj izgleda da je veoma teško. U spravljanju hrane to je najosnovniji sastojak. Ljubav prema tom činu, ali i ljubav prema onome za koga spravljate. To je ta intimna priča koja čini sve začinjeno jednim nenadoknadivim sastojkom. To ne možete naći u samousluzi. To naravno morate izneti iz sebe. I za mene odnos prema hrani i prema pripremanju hrane predstavlja u stvari taj izazov. Osmisliti sve na način koji će pretvoriti jedan svakidašnji čin u jednu malu svetkovinu, jednu malu svečanost. Ja sam ovu knjigu kao čitalac zainteresovan za promišljanje ove teme od strane svojih kolega pročitala u dahu. Naravno, prigrlila nešto sa velikim uzbuđenjem, pročitala nešto sa čuđenjem, zaista kako spremiti vola u kućnim uslovima ili nešto slično. Fascinirala se prefinjenošću nekih drugih recepata ili tako dalje. Oni su me podsjetili na čitav niz onih koje znam i tu se otvara lepeza. Pa i ja nešto mogu na tu temu reći. I to je u stvari jedan dijalog. To je upravo ta veoma duboka i kreativna crta u čoveku koju možda i ne zna da poseduje. Znate, kad vidite da ste suočeni sa nekoliko elemenata i da je samo na vama kako ćete ih udenuti u nekakav specijalitet, vi ste odjednom postali svesni da posetujete neku stvarno neobičnu energiju, ne znate neki put ni odakle vam, možda samo ljubav, podsticaj. A sem toga rekla bih da kad završite jedno jelo ili nešto što ste zamislili da spremite, vi ste druga osoba. Kao i nakon završenog čina pisanja. Vi više niste isti. Vi ste ponudili onome za koga ste nešto spravili, jednu sebe koju možda i on jedva da je stigao da upozna. Vi ste taj hranljivi sastojak, odnosno multivitamin ili koenzim koji ste pružili drugome. Evo ja ovde pravim krancle koje su skroz fake jer nisu uopšte moj recept koji sam dala za knjigu. U knjizi je od kolača lenja pita na moj način, a ovo su krancle na način moje bake. Brašno, pa heljino brašno, pa mleveni orasi, korica i sok limuna, jedno celo jaje, 2 žumanceta, 100 grama šećera i to je testo. I onda se to ispeče, a mora da bude ova posebna modlica s rupicom i onda se između stavlja pekmez i spajaju se 2 po 2 i onda se još malo umotaju u prah šećer u kom ima i vanile. Pekmez, na primjer, od kajsije, a ja više volim od šljiva. Ja mislim da ne samo književnost, nego sve umetnosti imaju veze sa kuvanjem, pošto je kuvanje takođe umetnost ukoliko se radi na umetnički način. Naravno, kuvanje može da bude kuluk i to znaju mnoge žene koje to rade zato što vekovima, zato što mora da se jede. Ali mnoge žene su dakle shvatile spontano i da je sloboda spoznata nužnost pa su počeli da uživaju u tom kuvanju, a onda zatim i neki muškarci kroz istoriju kulinarstva. Mislim zaista da ako čovek tome pristupi na kreativan način, on može sebi jako da olakša ono što mora da radi svaki dan, a ako nekim čudom ne mora da radi svaki dan, onda može ponekad da se jako dobro zabavi i da zabavi i svoje goste i prijatelje. Ja baš nisam neki primerak ovih pisaca koji su pisali te volove u kupusu, odnosno rekla bih da postoje pisci i umetnici, a i kuvari, a i sve to zajedno, koji pripadaju apolonijskom i dionizijskom fazonu. Pa ovi apolonijski, oni više tako, u stvari nemaju blage veze sa samom tvari, a ovi dionizijski zaista žele nešto lepo i da pojedu i da i čulno osete. Dakle, nisu okrenuti samo duhu, pa će onda i kuvarski recept okrenuti duhu i intelektu i umu i alegoriji, satiri i ne znam već kojim sve tim drugim žanrovima, nego će napisati nešto što u sebi ima puno od nežnosti, sentimenta, čulnosti i ima pravi recept kako da to napravite pa da stvarno probate. Dakle, ja sam ovaj dionizijski fazon.